Ćao ljudi, sada ću vam pokazati kako da najlakše skinete pesmu s YouTube-a, ali preko Android uređaja. Za ovom treba Google Chrome, jer preko njega ćete morati da prekopirate link. Idemo ovde na plus. Idemo na... Kucamo, ajde. YouTube to MP3. Evo ga, ovo pravo. I uđemo ovde. Prvo. I treba ovako da se pojavi stranica. E, sad stisnemo ovde gore na 1 i otvorimo YouTube. Evo, imam se već. I sad na YouTube-u nađete neku pesmu, bilo šta je dobro. Evo, može i to sve jedno. Evo, prekopiramo link. E sad pređemo ovde, obrišite ovo i nalepite ovaj link od pesme koju ste htjeli skinete. I sad evo on je to obradio i samo stisnemo preuzmu. I sačekajte samo da skine, ali jako brzo skine zato što jako malo zauzimaju pesme i to mi se jako sviđa. I to je bilo to, i samo otvorite pesmu i slušajte za milje vade i skidate koju god hoćete pesmu. I to je bilo to za ovaj klip. Vi shareujte, lajkujte, subscribeujte, komentarišite ako sam nekom pomogao, ako nekom nisam, ako neko ima neke probleme, nek postavi u komentar, ja ću se trudit svim odgovorim i to je bilo to za ovaj klip. Pozdrav!